I assalamu alaikum, dobrodošli u novi video. Evo dok se vozimo odalje kroz ove lijepe, kako planinske, nisu planinske lete. Pa imam planinski, Karaula, jel? Krajolike, ovdje još uvijek se snijeg zadržao, onaj što je pao, čini mi se, možda je čak i malo i novog, ali vjerujem da je više, zašto je osin pa sunce ne dopire, a i ovdje su temperature niže nego li -6, evo kad smo krenuli bilo je -0,5 otprilike. Ali evo trenutno se baš desi zastoj kad sam ja odlučio da počnem snimati ovo malo vremena reko dolova što je ostalo. Da iskoristimo, da još koju progovorimo s mamom dok se nismo rastali, pa ćemo se kod opet za 12 dana vidjeti. Ovo je prvi put da ostaješ oko duže malo u banjama. Bila se otprilike kad te odvučem tad i dođem otprilike u taj dan, a sad ćeš ostati malte ne. I 2 hefte ure, tako ispaneš 2 dana, bilo bi 2 hefte. Prije je bilo 7 pa 10 pa tako. Ja. Tebi su ovo banje nekako najdraže, zašto ti najbolje odgovara, jer su one, tako reći, namijenjene za osobe sa ovim problemima, kako se to kaže, ovo kosti. Znaš ti, kostoboljem koji ima probleme, tako da reumat, zato što ti imaš probleme sa koljenima, ali evo, hvala Bog je nas persala. Sad ideš faktički malte ne zbog drugoga, koliko ti treba za oporavak prvo ovo. Pa i ovo treba, sam salami. Salam aleikum, svim slušalcima, gledalcima, kako se kaže, ili smo krenuli, došli do ovoga puta, pola uredivši, jel? Jeste. Zedje poranio, te povuku nas, evo imamo, idemo, A nismo rekli da ideš sa Sabrom, Aisha. Ja, Sabra, Aisha ima i ona, ali vi ćemo je kad se bude viće, sad je nevdje, mogu je sam čut, kad budemo, kad budemo stvari iznosile, onda ćeš vidjeti nam i stvar, nis nam i ni snimio kad smo nosili. Ja, natrpali ste se, boga mi ko da ste krijeme. Nahađel. I eto tako sad ja idem i radi ovog, da se razviju mišić. Kad doktor mi je rekao da se razrade bolje mišići, i ovo 4 dana bila sam u fojnici, odmah sam osjetila da mi su bolje mišići. Pasalo ti je nešto i fojnice, jel? Pa paše ono, nekome i fojnica, nekome ali šta ja znam, mene olovo bolje godi. Ja, pa zašto su namijenjene te tamo vode koje su tako odredene? Mnoge se, malo sam nešto čitala, pitali, jer je tolika guža da se ne mre ni dobiti kako se ide, plaća se. Ja idem preko socijalnog, ne plaćam, uvijek sam prije plaćala, nisam tražila, jer sam bi išla na koštu, najrekla. Sad sam uradila protezu direkt, nije samo koljeno, nek sam protezu uradila. I idem tako, Koji ti je ovo put u Banje da ideš? Pa ne, 3 put sam bila u fojnici, ja mislim da je ovdje u Olovu. Jednom s ocom, 3 put. Jednom sa onima, jednom s ovima. S Nerkom, jednom sa Ifatom, jednom sa Anom. Pa 5. put možda. 5 puta, to mi budi lakše, kad se Zarija rodila, išla sam i onda što sam bila posve pala. Šta ja znam, ti idivalo je to 5 dok se ne perče i hvala Bogu, meni je to ovo prvo i uspjela operacija. Kako izgleda, evo sad jedan dan u Banjama? Prvi dan je malo drugačiji, to je prijem, ali gdje se kod doktora... Samo malo da završimo sa onima plaćanjem i to halali. Plaća se, dan je 97 maraka, je turistotina. Baš jedna je od mene išla i čovjek koji je dobio onako, ona je plaćala. Znači 10 dana u red 1000 maraka, eto tako se kreću sad ovo, ljet je skuplja sezona. A ja idem, sad sam mi tako dobila, to od socijalno i to je plaćano, I meni gode, meni se banje šta ja znam, meni je tako. Vidjela sam neko pita za ona ima posebno žene kupa se, ima sve razdvojeno. Čak nećete ni masirati muškarac koji je pokrivan, traži se, fino im je sve stvarno. Odmah te preporučio ženskom osoblju, na primjer, ako treba masaža, odmah te zna se kome će preporučiti. A i bazen ima samo za žene 2 sata, za muškarce 2 sata. Ima onda da skupa ide sve, i žene i ljudi, ko hoće. Ko hoće, ali svak sebi može izabrati. Ali eto, meni se stvarno, sad je se još novi otvorio tamo objekat, stvarno mi se, sad kad ti dođeš, ja se umorim prvi drugi. A smiješ ti reći šta radiš kad dođeš sad prvi ovaj put kod doktora na pregled? Šta smijem? Zašto? Smijem, što ne znam, pravo sam dobila, jel? Ne to, već
Ne tu, i tu već. Za pritisak što ima. A ja, to mi se poremeti pritisak. Ne samo u banju, već ti otprilike kad god odeš nekom doktoru, u tom momentu, jel... Ja, ono bijelo, ali nije me strah. I onda ti zbog toga... Ne daju mi vode. Ne daju ti. Onda moram A ti u biti nemaš taj pritisak, već samo nego samo eto imam tu, kako se kaže, s bijelim mantilima. Mada me nije strah doktora, nije me da me nešto... Džaba ode pritisak. Hvala, pa doktori što naj rekao, ali eto tako je to, nešto jače je to kad rekneš ovako što je koga strah, ali jače i to. I u Fojnici je prvi put kad sam ušla, nikad nisam ni znala šta je pritisak kad sam prvi put išla. Kaže imate visok pritisak, ne može dok ne dostraji. I stvarno nemam neke, šta ja znam, nije mi ni teško što idem šta tako se, da mi je nešto, nikakvih problema, ni ništa, ali eto. Ja prva 2 dana se i umorim u banjama, ako ćeš ti. Čuvam. Pa dok sve ono kopaš, dok strmo brdo, ono i banj. Ima lift, ima. Ma ima lift, ali hajde doktoru, hajde ono je terapije, hajde ručak, hajde klanjaj do 5 vakata, to je tako. A imaju mešćid, jel? Imaju oni mešćid, moraš sam klanjati, a neko klanja i džemat. A koliko, jel ujutru terapije treba, ja mislim da ono do 9-10? Zavisi kako koga, mora i posle podne kako te zakači. Ja. Imaš, na primjer, ne bi kad svi bili ujutru, jer to svaki dan dolazi, evo sutra će jedne doći isto što su... Pa dobro, eto, otprilike je slobodna sve veći dio dana, jel? Pa ne znam, kako si ti, Sabra, imala? Pa ja sam imala nešto ujutru, nešto poslije podne. Pa ja... Poslije podne to je oko 1, 2, jel, 3? A do 3 sad. Do 3 sve završi, evo oni idu u kući doktor. Onda ne... Jedino bazen možeš koristiti, jel, miješano je garant poslije 4, jel? Nije, naveće bude, nije miješao. A, tu bude obično osoblje bez doktora. I za jacije, ja bez osoblja, to bude, ja zna se. Znam, klanjam jaciju i odem u bazen. I dođem i onda tuši. I zato i njihova voda sva ista, eto jedino ne ona ipice, ona je sva toplana voda. To nisi punio ni flaš. Pitate ove, onome, šta je to bilo? I eto tako da se kažem, sve ima što tiče toga, fino i Fojnica što tiče Fojnici. Izvinite, je li to sudar neki, jel? Je li puno? Pa eto, nije nešto strašno, ali zauzite s obje trake, čekaj, policija se rijaši. Ajde, hajde onda preko nastavit ćemo. Hajde, molim neki Sabra po salami, nek vide ko je. Hajde Sabra po salami. Tamo sestre. Da kažem, assalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuhu, ja sam Sabra Iša Hasanović. Eto, zadovoljstvo mi i čast da idem sa Hadži Hanumom, Ekremom i njenim sinom. Ali imat ćeš ovo društvo sada na jedan period. Doduše, inače se ja družim sa njenom Fatimom, ali eto, sad mi je... Ja tako sam se upoznala. Sad Fatima malo otvara i tako da, evo ja sad s njenom mamom se malo družim, tako. Nije ni te prvi put u Banja, nije? Nije, meni je drugi. Drugi put. Što ti ispersala kičmu pa zbog toga? Pa ja sam persala u 7. mjesecu LS kičmu, tako da idem ja iz viših razloga, iskreno, zato što sam ja i preživjela... Kako se odvažila? Obično se ljudi boje. Obično se ljudi boje kičmu persat. I sa manje nekih problema. Pa iskreno, ja sam imala takav problem da meni se noge oduzele i ja sam, znači, isturio mi disk. Znači, ti svakako, ljudi se obično boje opcije da ostanu nepokretni. Ti svakako moraš bila, jel već nepokretna? Ja sam se potpisala na sve, znači na sve. Ja sam rekla doktor Haki, znači ja se potpisujem na sve. A jesi li prije operacije dobila pokretnost, ne? Kako misliš? Jesi osjećaj u nogama se vratio prije operacije ili tek nakon operacije? Pa jeste, vratio je se, ali ja nisam mogla na noge, zato što sam morala baš tako jednostavno. Znači ti svakako moraš bila već u toj opciji da budeš nepokretna. Jest. Tebi operacija bila jedini izlaz, ali te ne? Jedini izlaz. Ja, ljudi se boje, naprimjer, mama je gurala do zadnjeg, boje se da ne ostaneš nepokretna. Nisam sad to. Pa jesi rekla, govorila da ne ostanem kolicima. Pa neko mi reci malo uplašiti, ali etio sam... Mogla da ono prsa tu koliko strpila. Pa znaš što je to, prekidam, kad sam čula od jednog doktora da je to rekao pa nek malo i sazrijem, 10 godina im je rok. 10 godina garancija, 10 godina im je garancija, onda sam trpila, onda ja sam čula da duše neko ostao ne pa rekao hajde, ali kad je već prigusla koji Sabru bolov, što nimo što je mogla bolovat trpati. Najgori su bolovi, kažem, mislim čovjek nema drugu opciju nego pomiriš se s tim, pa Bože moj kakav će biti ishod, to je do Božje volje, a sad
niko od nas ne ide zato što želi, eto, Bože moj, ali ja se inače ne plašim, jednostavno nekako sam otvrnula kroz ovo neku svoju borbu zdravstvenog stanja, već eto, neki duži period od korone, iskreno da kažem, kako je se dešavalo. Imala sam moždani udar, hemparezu lijeve strane, aneurizmu na mozgu i svašta se nešto izdešavalo, znači jedna turbulencija, da kažem, tako eto, i kičma i hvala Bogu. Nije samo jedan, imala su više moždanih, jel? Pa eto, dešavalo se sad. Dakle, iskušenja. Kad me neko vidi reći, nije te hađince ništa, ali... Ti znaš sad prošla. Evo, nekam po prirodi, nisam plašljiva, nisam to sada kažem, mislim, strah je prisutan kod svakog, iskreno, ali nisam sad nešto panična da kažem, eto, da me strah ti operacija, da me strah to nešto ishoda i to. Ja sam rekla, Allahu te vekla šta bude, ja ću se pomiriti na sve. I eto, uspjela je, hvala Bogu. Hvala Allahu Đelšanu kad mi je poslao doktora Ahmeda, isto Čerima, koji jako se, da kažem, zauzeo tokom svih ovih godina za moje liječenje, a i doktora Hakiju Bečulića koji me operisao, jedan vrhunski neurohirurg, i ja kažem kada za bilo šta, nije mi bitno, znam kome operiše i nekako nemam ni straha, iskreno, jer ja inače ne mogu se prepustiti svakom u ruke, na neki način, stekla sam povjerenja kod tog doktora i ja sam rekla ja idem na sve, ne odgovarate ni za šta, samo uradite što mislite da je najbolje i eto, hvala Bogu, ishod je bolji nego što je bio, eto, sad treba oporavak, treba svašta nešto, ali eto, u osnovi hvala Bogu kako je bilo, ja sam zadovoljna. Da bude hajra. Evo sad idemo malo da se rehabilitujemo ako nešto se mogne anatomija, ali evo kažem, posljedice su ostali od moždanog udara i svašta nešto, ali evo kažem, Bože moj, ja ću se truditi maksimalno da se oporavim što više mogu, ali da budem samostalna, ali da je težak, put jeste težak, je put, trnovi put, kao oporavku, ali Bože moj. Samo moždan je kamala i to sve ostalo. Pa iskreno, samo reći, moždani udar, to je grom, bukvalno, u glavu. Ne, zanimljivo, malo prije si rekla, ako smijem spomenuti da si pored nekih još stvari zaboravila da znaš voziti, ali ako si mala polažena, morala si ponovo uzeti maltene sve časove. Pa iskreno, kad sam dobila moždani udar na covidu, meni se oduzela kompletno lijeva strana i bila sam ja prisebna, hvala Bogu, ali jer sam već prepoznala taj moždani udar, već sam od ranije imala jedan hemijski, blaži moždani udar. Tako da me nisam bila panična ni tad, apsolutno nisam dala nikom da me prebaci tad u kolica, znači jednostavno nije me bilo strah tog ničega, ali mi je bilo samo teško da govorim, da bilo šta kažem, nekako mutacije govora i to, zaboravljala sam. Govorila suprotno, šta si govorila kad hoćeš? Pa jeste, hoćeš ako kažem hoću stati, hoću da stojim, ja kažem hoću da sjednem i uvijek sam nešto kontra govorila i veoma je teško bilo uskladiti sav taj, da kažem, vokabular. A jel te muka fatala, kad skontaš da si to rekla, nisi htjela reći? Pa jeste, malo je ružno ako kad se čovjek da kažem, želi da nešto kaže pa se onakako sramoti, evo jer kud sam to rekla, ali nisam htjela to da kažem, ali mozak to tako rezonuje, jednostavno nisi to ti i ne možeš ti to drugima objasniti jer kako objasniti? A jel se dešava, na primjer, da hoćeš neku stvar dignuta, ti je možda spuštaš, nije tu bilo kontraopcije, nije? Pa dešavalo mi se samo da zaboravljam, mislim definitivno sam zaboravila puno toga i evo kažem kada sam trebala cestrino auto da prebacim s jednog mjesta na drugo, ja iskreno sam rekla mam pa zar ja znam voziti auto, znači ne znam ni upaliti auto, a inače sam vozač. I tako da ja ne znam ni sama kako sam prebacila s jednog mjesta na drugo auto i tako da ja kažem morala sam ponovo uzmati časove vožnje. Sad iskreno ne vozim i ne bih vozila iskreno zato što još moj oporavak traje i nikad ne bih sjela za auto, da vozim auto, znači A jesi zaboravila neki, sad na primjer klanjat, kako ideš, kako ćeš, koji rekat, koji namaz, koliko? Vjerujte da nikad nisam zaboravila nijedan harf, nijedan, ništa to za namaz, definitivno nisam. Na neki način Kur'an mi je bio lijek
Ja sam inače hifz učila od ranije i ja sam na neki način memoriju vratila kroz hifz. Kur'an mi je puno pomagao za Allahovu pomoć, zikr, namaz, to mi je održavalo na neki način iskreno i to mi je dosta memoriju vratilo i hvala Bogu uskladila sam to, vratilo se to svašta, a mada sam zaboravila puno osoba, sad ovako kad me sretnu nekako u čarši, neka kaže pa prošla si, nisi se pozdravila, sve, ja samo stanem gledam, pa ne znam odakle ja znam, samo stanem. Žena me izgrli, izljubi, ja nemam pojma, mislim, da malo je nezgodna situacija, sad ne smiješ ni da kažeš, ona meni ispriča, pa znaš ovo, pa zna, a ja apsolutno ne znam, ni odakle znam, mislim, pa bilo je to tih neki ispada, pa čovjek se nekako nađe u nezgodnu situaciju, pa počne pričati jedno, kreniš drugo. I evo, pored svega toga ti opet sad završavaš, medicinsku školu? Pa jesam, diplomirala sam. A diplomirala sve već, jel? Jesam. Aha, šta sad dalje? Sam vidim dalje, nešto ću izučavat, a već kažem ako buda. Hifz, privod kraju. A hifz, dok je došla s hifzom? Pa eto. Išla je na hađu i sve, ona je na umru i sve. Dobro, to, ali hifz, Pa nastavljam ti sad, eto kažem, sad obnavljam strance koje sam Pa koliko otprilike džuzeva, znaš? Pa nisam nikad, da kažem sad. Ne učiš ti ovo kako se uči učiš? Koliko stranica otprilike? Sad ne znam to tačno, da ti pravo kažem, za djetet puno znam, ali ne znam sad koliko. Ovo maša da bude i to hajde. Ali ja kažem, to me nekako vratilo memoriju i ja se trudim maksimalno da ja to na neki način repeata kažem. Pa nedavno sam čitao hadis da je kao za neki sasav žalio, kao imao je problem, gubi nešto oko pamćenja, ko brzo zaboravi. Pa mu poslanik rekao da uklanja neke noćne namaze, da na prvom Duhan suru, da uči Jasin, Duhan, Kef, ako nije još ne znam koje čet sure mu je rekao. Ne znam, ne, moguće da je mogu, ja. Evo ih, evo ja iskreno kažem, mene babo je u januaru mjesecu se razbolio i nije mogao da govori. Mi smo mislili da je moždani udar, no međutim njemu je indiciran kao taj Alzheimer, Parkins. I on nije mogao da govori, nije mogao ni jedan ajet da prouči, ali on je inače mjesečno učio 3 džuza. Znači, non stop je bio u Kur'anu od jutra do uvečer. Sam pauze pravio ovdje u džami i on se non stop družio s Kur'anom. Međutim, kada se desilo to njegovo stanje sa tim sa zdravljem, on nije mogao ni jedan ajet, ni jedan harf da prouči, a kamo nešto više. I ja sam njega uopšte, da kažem, ja sam na neki način bila uporna, ja svaki dan, hajde učit ćemo strancu, učit ćemo jedan ajet, hajde, on meni uvijek kaže, ti si naporna, ti vidiš kako si ti tvrdoglava, ti hoćeš da mene natjeraš, hajde ja sam to već naučio, dosta sam proučio za vrijeme života, hajde ne trebam ja više kao učit se. I eto, Allahom volim, ja sam bila toliko uporna da on svaki dan učio da eto, pa eto, nek uči po 3 ajeta dovoljno, nek uči jedan ajet dovoljno. I on sad, hvala Allahu, proučio je, znači, možda mu je ovo 7. i 8. džuz, kako, eto, od januara mjeseca da se razbolio. Ali, evo, kažem, proučio je za brata mi, za mene, za neku sestru, sve, hatme je proučio. Tako da, eto, kažem, hvala Allahu, njemu se pamćenje vratilo, kako nije znao iz kuće izaći do džamije, kako treba, nije znao doktor, nije znao mnogo toga, on sad normalno odi u džamiju, obavlja se samostalno kako je bilo stvarno. Ali Kur'an kako vraća memoriju, doista je u Kur'anu lijek i ja kažem svakom preporučila da inače ima Kur'an kaže onaj ko okrene glavu od knjige moje taj će teškim životom živjeti i doista Kur'an je lijek za svaku bolest, tako da da ne bi sad ja duljila, halalte da vam uzmam u eter vremena. Ma ne još šta oduzeti, nam samo možda dodati. Kažem čovjek se treba truditi, ja kažem, kroz ovu moju borbu i svašta nešto, ja sam samo pronašla lijek u zikru, namazu, u Kur'anu i to je ono što nam je Gospodar spustio objavom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i doista, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ostavljam vam 2 izvora, pa ko se bude držao,
ta dva izvora, znači nikad neće zalutati, a to je Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako da, kažem, možemo svašta biti, možemo biti doktori, magistri, ne znam šta, ali ako nemaš namaza, nemaš ibadeta, nemaš ništa, eto, toga, to. A kako smatraš sad svoj taj, rečem, zadnjih koliko godina dio života, da li smatraš to što se dešavalo, što se dešava kao jednu vrstu iskušenja, kazne, nagrade? Ili... Pa iskreno ja kažem, mislim da mi je Allah dao da me ojača kroz ovo iskušenje, da me ojača i definitivno kroz ovo svo moje iskušenje sa zdravljem sam postala jača, na neki način sam poradila puno toga na svom, da kažem, odgoju, na vjeri, na samopouzdanju, na neki način iman ojača čovjek. Na neki način imaš osjećaj da bi sad mogao proći kroz ne znam ti koji zid. Jer svako te iskušenje ojača, očisti na neki način od grijeha i šta ja znam. A nije ti dolazilo momenti, na primjer, da rekneš tu, Bože, ti s mene zaboravio, šta ovo mi se dešava? Pa jeste. Da se nećeš ko ljutiš na Boga to, Pa iskreno u tom nekom iskušenju nije to jednostavno. Nekad kažeš, pa Bože, jesi li me zaboravio, jesi li me a onda kad pogledam, ja inače imala sam običaj ovako, kad u sobam nekako gleda na jednu lipu tamo kad otvorim prozor, mislim odgrnem storu. I sad ja uvijek tako sam pričala sa tom svojom lipom, iskreno kažem. Ja sam pošla da pišem knjigu o toj lipi. Na neki način ona mi je bila kao neki drug, iskreno. I kad bi, pošto sam bila sama u sobi, izolaciji, šta ja znam, nepokretna i to, ja bi često gledala u tu lipu i govorim, pa Bože, dragi, ti znaš da svaki ovaj list kada opadne, pa znaš i za mene. I na neki način ona mi je to davala neku inspiraciju i kad probehara i kad opada taj list, onda sam se uvijek nadala, pa Gospodar, i nisi me zaboravio. Ali je da je teško, na neki način Gospodar nas stavlja na razne iskušenja da bi vidio kako ćemo biti u vjeri. Jesu, ali tebe smo bila malo veća iskušenja. Iman iskreno opadne, pa onda kaže, pa poslanici su izgubili da kažem, iman im je opadao i to. I mislili su da je Gospodar zaboravio iskreno, ali na neki način iskušenja te ojačaju, boriš se dalje. I ovaj život jeste borba. Ja. Jeste borba. Na neki način lahko je, kaže, ići kad se ide po taman. Yes. Ali treba navići se da se boriš kroz život kad su najteže iskušenja. I sad kad meni, na primjer, dođe neko i počne pričati neka svoje iskušenja, ja vidim plači jer kontam šta mu je tamo, pa hajde kaži svoj problem, pa da vidim mogu šta pomoći. I on kaže neku banalnu stvar, on se fata glavi, skonta, pa ako nije problem, sad ćemo mi to riješiti, sve. Džaba. Pa kaže, kako ti to sad tako gledaš? Preko ja ne znam više, jel me neko šamari ili poljubio je sve jedno više. Nije to već ono što je nekom sad njegovo, to vrh iskušenja koje on tada dostigao. Isto ja kažem, kad smo išli sa Azarijom u Tursku, mi smo sa njom napatili, a sad do šale otišao ponovo sa Azarijom. Jer znam kako je sa dvije, na primjer, dvoje djece. Sa Azarijom onda bilo lako naspram ovog dvoje. Ali nisam znao kako je sad dvoje dok nisam otišao s dvoje. Nisi znao ni jedno šta je. Nisi znao ni jedno šta je. Sad je njoj svaka neka možda bolesća da se neko naskira neke gluposti. Za nju je malo. Za nju je to ništa. Onda sam ja na tom nekom opet većim iskušenju dobijam neka veće neke borbe iz razloga uvijek kada pobjediš, priđeš jednu prepreku, Allah ti daje još veću. Još do nekih uspona, hoćemo li sad, hoću li da sad kažem izdržati, to sve neću, Allah... Uglavnom nisi gubila nadu nikad, jel? Pa izgubi se nekad nada. Izgubi. Koliko god nam je iman jak ili sve, izgubi se nada nekad u tu Allahovu milost, ali to jeste tako nas je Gospodar stvorio, mislim da iskreno kažem, stvorio je dženet, džehennem, stvorio je ta iskušenja razna, ali i tu ima i uticaja, znači onda šeitan ti dođe i kaže, vidiš tako, trebaš, vidiš, nemaš ništa do života, ovako, padaš u beznađe, u depresiju, sve. A onda s druge strane Allah ti dane Kur'an i svjetlo na neki način i vidiš da to sve možeš razgrneti.
i kažeš ja to mogu izdržati, ja to mogu, ja to hoću i izbori se. Onda kasnije kad prođe neko vrijeme kažeš sebi pa šta sam sve preživio, subhanallah, ono. Ali eto, takav je život, borba je to, jednostavno preživi se svašta. Jest. Dobro. Nikava kolona da mi makne. Ja sam kontrolno malo se vidi, rekao se budemo vozovi fini krajovci. Nije sve suđeno, sve zabilježeno. Ti si baš govorio mi da se popriči. A možda se to vide tamo da... Ali da nešto se ovdje dešava, ali vidi baš da se desi. Ja. Pa sudar bio, oni čekali policiju iz Ilijaša, morala policija doći. Da to sad malo promjeri, to tako, ali šta bi tako. Pa prošlo se dok smo mi pričali. A ja opet sad kažem, pa šta, fino nam vruće, ja sam sad nimalo ne tangiram, sad otac vikao kuda se more, šta je evo izašao. Ali ja odmah kažem, pa moralo je tako biti toplo, alhamdulillah, Bože da nikome ne bude ništa, pa sve će provući, eto tako. Ja odmah sebi najdem neki... Ja sam prvo pogledao u gorivo, vidio ima goriva, rekao moramo stojati. Eto, to nije nešto ni nam gorivo, da pravo kažem. Nisi šofer. Nije, nisam navikla, neko gleda. Jer uvijek... Gorivo sada, nije gorivo, ne bi bilo toplo, morao bi gasta auto. Pa znam, ali nikad nisi išao sam, ali i otac tako, ima neko. Pa nisam, ali eto. Pa to je, što jedan rekao kad je skoro čekao dugo, pa rekao kako tebi gorivo, kaže, ja nikad ne idem di god je benzinska posljednja, ja sipam da ima, ne znam kako će biti. I tako ono što navikniš, a možda sam navikla da vam je nekad nestalo, ja vikala sad ima li goriva. Ja. Ali eto, alhamdulillah, šta bi sad, možeš malo i ugost, nek nam je malo i zima. Neću, pa ne troši ovo sad ništa. Eto, inšala, pa vidimo se sad pridbanjama, pa ćemo se opet čuti kad budemo se vraćali, kako nam je bilo jednom drugom 10 dana, kaže, dok s kim ne putuješ ili s kim ne budeš, ne znaš puno o njemu. Tako se kaže da je. Ali eto, ja ne znam, dosta sam išla, ja ništa se nikoga nisam bježala. Kako ide ono, prijatelj se poznaje 2 slučaja, na putovanju i kad poslužiš pare. Ja i još treće ima kad, boraviš sa njim. Pa kad putuješ. Ja, putuješ ti sad 1 sat vremena. Ili 2, 3, ili 5. Pa dobro, misli se na ono veće. Ali kad je sad malo boravak, je to isto kad sad aškuješ. Sad isto nije kad saškuje i kad se oženi. Kad aškuješ, to je svak sebe ode. I opet poslije doviđenja. Znaš kad bi ja tebi reci kažem... Pa dobro, ja ne smijem da će Sabri s tobom, sad ne znam kako tebi sa Sabri. Pa ne moramo ja nju. Ali kako god da bude, ja znam da ti nećeš ni reći, tako da ja znam kako će izgledati ovaj povratni dio. Mislim, ne smijem da će biti nešto, ne daj Bože, loše. Nešto da kaže, ja nju gledam kao svoj majka, definitivno. Ma znam, ali njoj je se lako prilagoditi, kaže, ne znam sad jesi ti prilagodila, ja nisam ne prilagodila, meni je teško sa mnom, razumiješ, i ja onda znam da sam takav. Mora nekome smijetat, kaže, jednom je bolnic, da se našalimo, kaže, vala više i tijeti boje Zorije dosta. Ali našala je se, znaš. Znam to, nekom smeta ono hađano, što kažeš, klima, nekom smeta vruć, nekom hladno. Ti možeš i vruće i hladno, neko ne može, ja ne mogu. Ja sam taj tip, razumiješ, mogu se neka prilagođavati do neke granice, ali ne mogu maksimalno. Džaba, to je tako. Mene je pitala od koje, 2, 3, hoće li Hafzreku, Boga mi nije do plaće. Sad, da je uplatilo se nekad. Ma nije on za banja jetu. On je išao sa mnom jednom. Da im pravi društvo i hode, ljeto je bilo, ne smije se banja, škodi mu voda. Kažem, ja jednom sjedla s nekim društvom, rekao, znaš ti šta je, sad si došao i više ne, kažu, što će bez veze, rekao, pare trošiti, bolje da ja 2 puta, tako sam išla dosta puta u Olovo, znaš. Ja, da on bez veze. Bolje ja da 2 puta, on kaže, pa eto nema, s kim god budem, ja sam bila razna, znala sam mi se 2 promijeniti, znaš, tek dođem, sad ima jedna i ona nakon dan ide, sutra, prekosutra. Sad danas dođemo, ima koja je bila već 7 dana, znaš, i sam 3 dana bude. I onda jedu se noć ili sama, koja je nedelja zakačitano. I onda dolazi druga osoba dolazi. Vidiš, ti odeš, dođeš stvari, a ona jedna poznala mene iz Avdovića. Oj, kaže, kad sam ja vidjela, dolazila knjige, uzmete se i ne poznala. Ne komentarisala sinoć ovaj video, kaže, trenutno je u banjama u Olovke, vola te upoznat.
pa ti vjerovatno ćete se sresti. Ja, ima i uvijek što će doći prijatelj dole sa Mirine. Djelaha, ja. Sutra. Ovi opet danas ima dosta. Gužve su velike, kaže, koliko reći godinu dana da ne upisuju više. Ja, ono kaže, što ti još upisati, da neće ni da upišu, eto. Nije da neće, nek vele nema. Ja sad daju i Sarajevo gore, one termine, ali nije gore kao... Neće gore niko. Gore više turističko. Ma neće, ne. Išla je Nerka, kaže, ništa nima. A neko opet ko mi je ne govorio, falio se kod dobrom bilo, ali više otišao, to ga nije nešto mani bolestan bio, već pa eto žena iz Sarajeva tude blizu, kraj Banje, kaže, kraj tuda blizu. Gore babo treba otići da može malo išvrljati i ko fol se banjati. Ma mora on svugdje, od njeg dođu i auto. Nek dođu olovo, podvuku ga, fojnicu, odeše, mora on svugdje, onaj što stiće drugo, ali njemu voda kao stvarno škodi. Ja? Je tako, Nerka kaže da je, baš su ti Banja, Gornji Mlini su, bila olovo isto. A ova sad žena što je bila u Fojnici, kaže sve, pa što je došla odozgo Banja satima, kaže šta će ima ni Banja. U Fojnicu došla od Talene satima, Dina i Liđić, jesu? Pa neko ide u Teslić, neko ide dolje u Gradačac. Pa eto i prije. Eto sve zavisi, od bolesti se zavisi. Prije je bila u mene dole, kaže u Gradačcu, kaže nije mogla doći na rid ovdje. Baš govorila, nije mogla za pare doći na rid. Ali nije, kaže, nešto ono. Eto, prijatelji Isma dođu se okupati po 2 sata. Ja. Kaže, i njeg ima i on problema i s koljenima i sve što. Da mu to najbolje djeluje. Svela. Eto, ja tako. Trebao bi ja doći za ovaj svoj menskos. Ja, eto tako. Pa trebaš, kaže, što je jedna rekla, kaže, došla u Banja, kaže, pa što stiš, sva kaže, ja, mene puno bole, pa se primijeti, ne moraš kazati što si došao, primijeti se noge, haj opet nešto vama, ali noge se primijeti. Kaže, jedno je došla ona ovako, kaže, što ti tebi, šta tebi fali, kaže, došla dok mi ne fali. Da se malo, kaže, tako to. Ja, umjesto mora, možda umjesto nekog drugog. Ja znam, tako. Bude i fino, meni je fina i hrana što tiče toga. Jedino ni mali Ja ti voliš jest u banjama, nije voliš jest, već jedeš. Imaš apetit u banjama. Dorček, onaj mali blokić, najmalo i više, što moraš uvijek nositi, voliš no. Sad za dorček, ruček, jedna žena pogubila ili odgulili, sve nosi, znaš. Ima sad voliko i sad je toliko dorčak, ručak i večer, svaki put odguli pa taj jedan kobonić, moj. A u Fojnici je sad dobiješ karticu i ostaviš je zastoj i tu se uvijek rezerva. U Olovu moraš je gdje nema mjesta, gdje nema koga. A u Fojnici neće niko sjest za taj stoj. A šta u Olovu kad hoćeš dočkovat ponesiješ neki papir? Ima ovako je to voliko. Ja? To su kažeš, vićeš kako izgleda. I odguliš nešto? I na tom je papire odguliš, 3. Doček, ručak, večera, svaki dan. Dole ostavimo, znaš kako se odguljiva. I sad ako stojiš gubi, ono nušiš na doček. A to malo ti papirići sad, to dadno je koliko ćeš odmah skontato. Eto mi smo odmah danas, na primjer, ruček. A svaki dan daješ to jedno? Svaki obrak. Moraš nositi da... Ja. Ja jednom bila pa jednoj nosila, sve bila ona malo starija. Pa ja sve otkrijem i ne kažem je, uzmem jedno, otkrijem sa svojih. Kad dođemo do Lu i kaže ko će se sad vratiti. Pa ajde, ko vrati se ako sjedimo. Pa bolje je bila, ma hajde ko sad ja nešto. I ja njoj onda kad dođu što kupite. Ne znam kako se kaže mi papirić. I onda kad dođe ja kažem evo za nas, joj kao, pa ti se sjetla se, te baba. Vidjet ćeš baš uskati 3 sad. Sve me da to nisi malo uredili, modernizovali nešto. Znam kako da te odmah rekneš samo broj sobe, on tamo A oni u Fojnici dođeš na recepciju i dadu tu karticu i ključ. A znači ima ljudi koji tu borave, a nemaju lupan dočak, jel? Ima sve dočak. Pa što onda znači, ako je gost tu normalno da je... Pa ne znaš da oni nikoga, moraš imati taj papir. Tu kontonik neće doći neko sad stranski. Ide na ošto, ja znam, pa ne mora. Pa i Fojnici imaš sad tu karticu, eto isto ne kartice što dižete pare. Ja. I sad ja i otac imamo 2. I sad smo došli, hoćemo ovaj sto. I mi tu i metnemo tu kartu i imamo drvno, znaš. I tu je naše do kraja. Što je tu karta? Tu da stoji, no samo ništa. A sad mi kad u Olovu, ako je zauzet sto ideš onda, sad za ovaj, sad za ovaj. Ali znači oni moraju imati stolova koliko imaju i ti soba. U Olovu garant nemaju toliko stolova, već jel se desilo kada dođeš da nemaš da sjesti.
Veliko je, nije nikad došlo, sam imao sjedi dvoje pa i ti sam da... Pa i vidi, znači je moglo tako se... A bude i ovdje sam, na primjer, duše s nas u Fojnici cijel da izalovi, da ti imamo toliki. Toliko ti oca da znam, ja sam da budemo kao sami, mi to posebno prostorije. Inače stavio se još kukarce neko stavio. Ja još stavim, nas stvar znao gdje je mjesto. Sad u nas bilo pre špigle, kaže nemojte zaboraviti tu Avelka špigla, mrčice se i ovdje. Ima ona sve svoje prednosti. Onda je u Fojnice i zajtra doček u švedski stol. Znaš šta hoćeš. Šta možeš ja? A u lovu ti sad ide, kaže kafa, čaj, mazivo. I rekli hoću kafe i daneti kafe. Ja možeš koliko god zatražiš daći. A ne znam da tražiš, ako je lakše uzeti sam sa stola nego... Ja, pa eto neko ko kaže opet ne može ustati ono težem hodat, kaže meni je lakše da mi donesi. Ja imam i to. Pa ima sve svoje. A kako doručak? Pa doručak je tu. Pa šta je nosi jaja? Pa pitate šta ćeš. Ima jaja, mazivo, sir. Tu i napraviti da nese. I onda ti donese na tanjiru. Jaja, mazivo, ko ćeš šta. Nema da se biraš. Pa šta ti još ne doručuješ? Pa viš šta maži. Salamu ne jedim, hrenovka ne jedim, i tu i tamo. Kuhana jaja. Pa kuhano jaja uzmem, onda To imaju malo gotovo, jel? Sam jaja faktički nemaju gotovo, omlet je ono na oko, jel? A paštetu ne mogu jesti u bolnici, ali je otvorila isto, nisam nikad jela u bolnici, ništa isto u bolnici. Kaže, ako imali šta zanjena sirko, kaže nima, ja pomazala, neće, strmo ja tu onaj svoj pekmez. Kad drugi put su vidjela da neće, onda meni donosi maz bolnicu, a ne sam da živjela što je. Tako, ali nije bitna ni hrana, važno je meni da je godi voda. A ručak šta bude? Ima i ručak već? Ručak bude supa, čorba reknu i jelo glavno i onda bude nešto. Neka kompot, neka sutlija, nekad voće, jabuka, banana, kolač, znao se sredično kao jedan supretle kad je pura, kad je budi. Samo ima to pita. A u bolnicu bila i pita. Što nema pita? Pita nema obanja nigde, a u bolnici taka sirnica došla jednom iz Aljancama, ne znam da sam ikad pojela onako. Tako, i vruća i sve tako. I kompot, i jogurt, eto. Alhamdulillah svega, glavno niko gladan ne može ostati. Ima dovoljno svega. Mesa ima previše, baš kad je sa mnom bila... A je li ručak i naručuješ da rekneš da... Pitaju, imaš gulaš, imaš... Imaju 2-3 opcije. Tako je u Fojnici, isto je ručak. Imaš čorba, bistra, supa, imaš 2-3 vrsta i supa. I koji hoćeš. Šta po supi, ne bude sam supa? Onda supa je glavno jelo sad. Bude pire, bude paprike, bude šnicla, bude sve uvijek meso, prije što ti čitam. Sve bude... Možeš i tu nadopunjavati ako pojedeš? Riže. Pa ne može niko pojesti, ja uvijek ne uzmam jedno. Ja malo kad uzmem supu, ako uzmem supu ne mogu da drugu. I to tako, šta je osnovno. Baš je neko apetice. Ima neko apetice. Ja, Nerka je vikala i Fata kad sa mnom bila, kada je dobro s tobom ići meso bi, ono, ne moram ga uzeti, šta je znam, lijepo, ne mogu, je piletina, riba, sve ima, pura. Pa nije on iskupo, mogu ti reći, 94 marka, kako? 97. S terapijama? Jesi sigurno, može iskupiti? Bedru sad kaže, ješ. S terapijama? Ja sve, dan 97 maraka. Kod džetu ima za 50 eura i noćiš i kupaš se u bazene, plus imaš terapije i 3 obroka. I soba i vruće i sve tako. To je stvarno... Jes. Nije skupo. Jo, tako kad sam išla, Sabro isto bilo kasici. Jeste, baš ću ti uslikati oni, da vidiš kako su interesantni. I meni ono bilo, to ništa nije veće od Volkova. Ako sad vi 12 dana, treba na 12 papirića da doručak, jel? Ja. Vi 12, 24, ali to je na jednom i sad piše ti doručak, ručak, večera. Pa ja, daješ doručak, jel? Ja. I sad ko ne bude ode prije, ima i tog naroda, ali svak sebi što najreko, sad on izgori. Sad ja mi ko jednom tili prije na dan i dođe meni jedna zar... Kaže, jel to ti je bonova ostalo? Rekao, jest. Pa što s njima? Rekao, ništa bod, što će. Pa daj meni da ja imam muž šećer, on treba stalno jest. A ne mre... I ona sad ode ili ni konzir, ili doće on kod te vrijednosti, znaš sad. Koliko nisi pio. Da uzme da ponese kući, jel? Pa šta će radit, ne znam ja. Glavno, ni gdje, na primjer, sad ona to je njezno hisa, ali ja nisam to nikad gledala, ako je koji ostao,
Ja, pa tako rade i metali, ono dobijaju, ne znam, ja, ono ko ne jede, ja mlijeko i... Pa onda poslije prodaju bonove, nešto slično. Ali to nek radi, šta ja znam, nisam ni znala to, vidjela jednom to tako, ćeš što više ideš, više ćeš šta i vidjeti. Ja. Aj, eto da bude, haj. A imate kafu i to? Ne imaš dok u moj restoran. Platiš, jel? Platiš ili ponesiš se kuhalo. A imate za doručak kafu? Ima za doručak kafa i čaj. Nema ni u fojnici. A ovo ostalo plaća se? U fojnici imaš i zajtra. A šta bi sad radila, hajde ti ne znam koliko te interesuješ se drugo, ali evo nekako bi sad došao i posjeti terapija i bazena, šta će raditi u nekom olovu? Ima sjediti, ima i ručat, platit. Posebno su. Ima restoran, ali ne ja sad nešto u biti tu si u sobi ili si u bazenu ili si u sobi. Pa ide neko i šeta, ide do džamije, ide neko, ima i bingo, ima i onaj baš... Ja, moraš izlaziti, mora izlaziti kad skoro hodaš, ima i pijaca, ne znam kad bude. Ja. Ima, ide na ruce hoda. Ali mada ja tu fojnicu malo izašla slabo, ja izlazim šta. Ti jedino nekada onda do njih voćari malo ako bi šta od voća osmita. Bila sam i zimi ljeti, bila sam jednom za 8. mart. Na dan 8. marta. I taj sad direktor donio svima po ružno, koliko nas je god bilo. Taj dan bila nekoj, kao najveći su organizovali. Bila sam jednom i usred ljeta, kad si ti bio u Turskoj, sa njim, na mor, sa Ahmedom. Sa Albuženjem. Tada sam bila s ocom ti. Pa sam bila onda isto, najviše me u jesen sam ovako išla. Eno kad se Zarija rodila, išla sam, ona je se rodila 9. mjesec, ja mislim i za Nove godine sam išla. To mi je bilo posljednji, nisam šišla. Prije 2 godine. Ja tada sam išla 7 dana. Bila. I eto, alhamdulillah, pa hajde vidit ćemo se opet, evo sad kad budemo strmili. Oko prilike je 35 minuta, stojimo u kolon. Ma nije krenulo, čuj, dvoje su izašli, ne znam gdje će. Pa kogod jest da je gužva, volao, nije nikakve baš puno štele bilo da vam pravo kažem, eto ne znam, nija. Evo, sabram, ona ide legal, dobila rješenje, ja nisam ga još dobila, ali eto kao sad sam trebala, pa kako bude. Ja ne volim što ne rekao, ja kažem kad sam inutila, pa kako, daj, vi će ne ćemo začašću ja to jednostavno, neću ja to nešto, ko će šta reći, nek rekne šta me vali to, šta ja znam. Svaki ima svoje, uvijek ćeš nešto čuti. Ja kad sam prvi put otišla, tako sam bila nešto ko van sebe u Banju. Nisam znala šta se nosi. Ništa nisam nešto. Kad ideš prvi put na hađ, ponesiš šta treba i šta ne treba, ali kad drugi put kaže, sad znam šta ću ponijeti. Pa meni je gore u Banjaku, vjeriš Sabro, išla sam na hađ 2 put i 2 put na umru, nešto sam kupila ako mi šta zafalo do odjeći. Ja kad sam išla na Refat, dragi Bože, ja sam se uprtila, znači, ruksakom za odjeću i za sebe, i za babu, i za mamu. Mene je slomio Refat. Kad ja vidim drugi tako nosi, sam neki cigatić, tako nešto malo. Pa kontam, što ja sad ovo sve nosim? Da mi je sad ovo sve baciti, kako ću baciti sve novo, da mi je nekom dati, a ne mogu nikom dati. A pješači se 22 km, ja mislim 23 tako nešto, zavisno gdje ti je hotel, ja. Mislim da ću pješke skroz do hotela. Ma je od prilike si tako. A nisam ja puno Refat nosila, ni ranimo se nešto davali paketi, šta ja znam, nisam nešto puno. Ja više nosim u Banje, nek na hađu, išla sam... A sad kad bi išla na Refat, znači samo bih ponijela vodi. Ja, eto, ja Zaid je išao, ali eto ne osta. Kad Bići ne ostao, pakovala se s djecom, pa rekao, kaže, kako ću na hađ se zapakovati. Pa ne me hađa konta, sad pakuješ sam sebi na hađu, baš meni jednostavno se. Ja sam navečer, kad hoćemo ići na hađ, primim. Spakujemo. Što ja znam, ima oni Anama haljina, najviše se ovako zahvat ne uzme. A šta ću ubanim? Najgore se spakovati sa hađa nazad. Jel viška stvari, jes to. Dej vagaj, dej ono. Pomećate vije koje, koliko... vodu i ostalo. A sad ima svugdje kup, sve s hađa. Hajde, bola, neke se zdravi. Ja, više se tu ne donosi direkt s hađa. Pa donosi... Ali ti čar, iskreno kažem, evo ovaj prijesak, bilo šta. Neka, eto, bilo šta, neka sitnica, kaže ovo mi shađa, ti to nekako čuvaš, to je neka vrijednost, a tamo mogu se to kupiti kod Kineza, ima realno kod nas. Yes. A onda se džada mirše tamo, nekako ti, ono, i namazi lijepo, ono, kad obaviš na toj se džadi, i tespih kad dobiješ, bilo šta,
Kaže, dobila sam shađa ovo, čuvam mahram, čuvam tespih, čuvam. A malo je sad i poklon, Sađević imam uzmaju ovdje. Pa ne Neće ljudi da se terete, mislim neko se i ne može od stresa, šta li je ovo, stični kupe, sve, da. Kad jedno ide. Jedno je autobusom kad ste priješi, mogu se možda više malo ponijeti. Ma jest, ali uvijek je bilo koliko ćeš kupiti. Pa znam, to je to, 20 kila otprilike. Ja vola avionom, ne bi se na autobus radila nikad. Avionom je hađ gospodski. A autobusom te svugdje, nisam ja rekla fino je bilo ono osoblje, fino je bila organizacija, ali ti valjaš 7 dana putovat. Valjaš svugdje srati kakav je WC, valjaš kad i dođeš sam prenoćet hotel, iznosi neko... Ali prolazili ste kroz Siriju, prolazili ste... Ma jesmo, ali izneseš ono, sve valjaš iz autobusa iznitra od jedne noći. Naporno je to, ja. I ne daj bolje se vaki... Da se presvuci, da iznesi kofere, sve ništa nema ostaviti. Ja, ne možeš sad... Daleko od grada, niti vidiš, u redet ja malo Istanbul vidjela, zato uvijek kažem nisam Istanbul. Hoteli garantamo neđe bio. Pa tako, pa nema nekad odmah. Što ja kad sam ošla avionom, kažu, hej, onog strah vidi svašta više, ja sam išla autobusom. Ono ne znam, malo u Konji i u Turskoj što sam eto nešto ostalo. Ono više sve naleti. Zašto ste u Konji bili u centru Konji, tu znam? Pa što smo i noćili, di smo noćili. Jer je Konja jeftinija bila. I u Turskoj smo bili 2 dana. Da. Ali sve te zakače i vikend da ne možeš baš aleti, makar smo malo. A nemaš kupovati, jel? Pa možeš zlato, jedan i rekao, kaže... A to onda ne bi puno tovarili autobus? Pa da ne puno autobus išlo. Pa sve viće, ali onda nije bilo ni kofira, pa puknite ona, uzmiješ ni velikih. Znam, oni pječarski kese, jel to? Ma evo neko što su ni kucekar, pa sam velika strajfaš. Pa da ti nju natrpaš, onaj sam ono gor pukne, pa lijepo, nim lijepo. Joj, ja sve bila s onim autobusom. Ili se ponio putnu torbu, nema. Pa to je raznjeno, sad je ljepotone jednoobrazni kofere vidjeti, neki iskuplji. Fino. Neko ponese i kofer, tada malo više torbe se nosile. Neko i kofer ponese, ali to nije to toliko kad je sve isto. I oni sad prsluci, sve meni baš sad to, bilo je u Bistursa stvarno i mareme i za žene bile su. Ali neće i pojedini narod nešto. Napraše im. Malo se onda, a gleda svakoga dija, tak kada dođe na, onda gleda jednoga. Rekao, eto, vidiš to, gledaš kad nešto obući. I znaš, vidiš da je to... Da se lakše nađete. Ja, ali eto, alhamdulillah, da Allah piše u Kabul, da svako odi, eto, svako. Amin. Ja, eto, pa hajde vidimo se isto. Malo odmorite usta. Malo rekao da šutim. Nisam se nešto zaspavao, sam još kasno zaspala, dok smo snimili na video, sam Jemes šišala. Evo, ekskluzivno, da pokažem frizurno. Bošte lijepo. Je li ostalo ide? Nije nigdje. Nije. Jednako bolje nek ja ne vidim, moram naočala. Koliko ona ostala, ja ostanem duže od testa. Ostali smo, dobro nismo snimali. Ma ja, znam i ona nije ono s mašinom kad je prvi put uzmeš ko sad kod neko. Otac ti uzme, evo nema što, na primjer. Malo grublje. Nije, ono brže. Pa ja malo. A ja ono ko bojim se, znaš da neću obraziti. Pa i ona, ja ću sad, ti rekao na slom mašinici, ja gura glavom. Strah je precizno. Pa to je dok više ne, a sad sam više navikla i ja, nije me. Da sam i koliko može tako. Pa eto, mogu da smo i kasnije, ali hajde trku, ne znam, se dokle mi primaju. Pa nisu je pored prije seba. Doduše vikao sene, to mogao sam ja sa svojim sepetom, ali imam stav. Ne mogla pometati stvari, sepetom. Sepetom, rekao, živiš. Kaže, ti će daleko više nosi, rekao, Nerka kaže, kad je išla, sada je 2 kofra nosila i rekao, torbu. Kaže, ja baš ti ovo usla i reče, daleko više ponjela. Pa i Sabra je isto ponjela. Kako tebe zove, Sabra ili Iša? Više ja Iša. A ne smijetat ni Sabra? A ne smijetat. Pošto sam ja naučio na Sabra. Pa ja ima to. I ona je ponijela isto i kofer i možda je ceker manje nek ti. Ovdje je struksakovo. Ja, to je struksakovo. Ja nisam ruksak ništa puno. Pa eto, ono sve se tako nije kad... Ja jutros gledam onaj klon, pošto ste mi vi kupili. Gdje ću ja rekao sve u cipelama hodat na ručak? Hoda i nja metam ćeš. Ja nisam gdje mi je vama stavila klon. A imaš i papče i klon? Pa papče imam po hotelu. Kažem, sinoć, ne mogu hodati u hotelu, obično ako se hoda da ja odam čarapima, nijem to sad čisto na primjer. I da idem ležati, imam papče za hotel.
Možda bazen. Imam za bazen, imam za... Troje papućeva. Za ruč, imam za ja. Ali ti imaš patke, garant, jel? Patke imaš možda. Ono je trebaju patke. Pa ne, ona patke će koristiti za ručak što ti koristiš ti sa klumpe, to odgovori. Pa moram ja ići u cipelama na ručak. Moram ja ići u cipelama, ali hoću ih uvijek oblačiti. Pa dobro, opet patke je lakše. Ali patka je teže, ma nije, ove cipele su koji patke, nisu čizme. Ove koji patka, pa lakše je meni klumpa obući će. A ja ne moraš se saginjati. Ma nije, moram, nije, one čarape obučem deblje inako iz vode, nije meni zima, ja sam sad krenula tanke čarape. Što ja znam, nije meni zima. A znaš plivat, ne znaš? Ne znam, tila me ifata jednom dući matića. Pa kako bazim, sa onako stojiš, jel? Pa idem, ono, znaš, biciklo vozim. Ko biciklo, ono, ono, okrećeš, jel? Ja, a gdje se čuvaš rukama, jel? Nije, znam, moram ići po sredini, ne bi se mogla ići. Provodi cijelo, ono malo. A, ako malo skakivaš. Ja, a onda ostanem, ima ono sad novog bazena, ono, znaš, ono ko voda kad ide pa te ono probuđiva ono. Jacuzzi ono ne, ja imam 5-6 mjera i to imam na jednom mjestu baš da sjeti. I sjedneš fino i ono ti leđa masira. Aha. A ne znam, tila me ifata, znaš drugi bio pa bi rekao. Dva džipa se sudarila, Volvo je otišao, evo ga dole još Tiguan čini mi se. Nije ovo džipa. Je džipa. To kao gužva ona s ove strane. Više kamiona, da nisu mala auta se zaokrijenila, negdje drugo otišla. Ne, mi drugo pravo. Možda ljudi znaju neki okolni put, neću znati. Ja sinoć ugledat zove, rekao, aj nazovem jednom više neće, ako zovem koga 3 put ne javi se onda mi neko. Kad nazva jednom ne javi, ja sam radnje, kad kasno viće. A ima on se tek miću, onaj, razumiješ? Ja, pa ja sad vidiš ko one. Oni su prvi koji su. Pogledaj dole, možda dole, ne znam, ali ima. Rakić. Moji put je blizu. Loše i gume nekom bilo. Pa to i kažem, a loše i vrijeme i ima ponosa, znači se. Sa spremom. Kolone, mala. Još je prošlo ih par. Oni je puno, možda smo čekali do pola sata i više. 4 sati čekali. Ojoj, ti vidiš, što je za to vremena su. Oni ne znam da je ko prošao sam se okretao. Pa ne, ovo kad je krenulo, pustili se 2 puta, ono, jednom su prošli pa mi stali, pa još jednom prošli pa mi onda prošli. Mi smo znači blizu gdje sam bili, vidjela si. Ja. Mi smo znači da smo, da smo, ali eto možda 5 minuta prije onaj, možda bi, ja možda bi mi ne daj Bože sudarili. Ja, bila je. Nije nastradao, piće sve bitno, ne može mrtvi glava i nesposobno, sve što je. Što jedan rekao, želja za ili će se napraviti, će se ispuniti, sve što. Evo vidiš, neko ko ne mre strpljiv izašao, tek očevi ne izlazi. Ja ne bi za auto izašla vola sad. Šta ću, ne mogu ništa pomoći. Ja. A znam la, ja pa ima kilometara. Naš utrpan rada.
ponedeljak još. Ja. Pa sam baš ponedeljak. Lijepo je bio i sve što sam išla. Isti stil auta, vidiš što se voza. I to sve po jedno ured auto, vidiš. Ja. Kad bi se napunili, pola manje bi nas bilo. Ovi će se sad... Dobro, neće se naći kad samo ovo pomjeranje kolone. Ja, gotov je sudar sad, već ide, sad će skloniti ono drugo auto, garantno će doći služba i tako da će biti prohodno riješenje sudar, to hoće reći. Dobro je s obzirom koliko ovdje inače traje dok dođe policija, dakle dolazi, pošto se ovdje dijeli ono na ovamo što pripada Sarajevu, ko pripada sad ovamo ovom dijelu. Ovi si iz Ilijaša sigurno pripadalo Sarajevu, dok si iz Ilijaša policija. Ja. To je to kad na vjetrenicama se desi sudar, pa sad treba, ako je ova ovom strana, ne razumiješ? Ja. Vitaška će. Ali eto kažu da je granica gore na vrhu, otprilike. Evo stižemo u Olovo, grad budućnosti, kako su ga nazvali. Iako ne vidim neku budućnost Olovo ovdje, ali eto, ima i te banje jedino po kojim Olovo i poznato. Bez banja mislim da malo ko bi i znao za Olovo, kao što i Zenica nije ništa turističko, pa samim tim je manje poznata. Ali evo Olovo ima banje. Eto niš daleko nije Ajdinović, to ne pripadaju Olovo. Ja, jest. Ne pripadaju Olovo. Jest, imaju eto Ajdinović. Evo ima i Pumpa, a Pumpa nije bila, Evo ima i gore jedna. Znam, ali ova nije bila, ali? Ne znam, Brgam Slavica. Evo nešto koliko se sjećam kad sam zadnji put dolazili da nije bila. Vidiš, ovo piše grad budućnosti. Bilo ovo odavno dok nisu sobe u žena se izdavali. Kaže, jedna žena zarađivala pare. Jel? Nije bilo prostorija. Pa odu ovdje na samo bazen i terapija, spava i neđe drugo. Nađu spavanje, tako da vrijeme u Slovici bilo, nije bilo odmah restorana. Možeš tamo još jedno, vidiš da dolaze jedne odlaze, tako se kruži. Dolazi moja mladost. Ovdje ima vodak, sad ću vam snimiti to dok izađe. Ja, treba sponijeti jednu flašu pa nasad, kad ona zdravo. Vidiš, to sam mislio, ali nemam flaše. Ta sila stvari. Pa dobro donose ljudi otprilike volku, ha? Manje, jel? Mahnu glavom. Šta bi one se opremile da ne zafali? 12 dana ćemo mi biti avaljavati kako to sve koje. Nema puno, to je lagano, nešto nije. Tiješko, ništa nije puno. Važi. Imam dušo, imam. Ovo su ova pare. Znam da su pare, ostavit ćeš i tu.